Zdravo, štrumfeta! Baš štrumfno jutro, zar ne? Zdravo, veliki štrumfe, jeste štrumfno kao slika. La, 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 la. Da, ovo ništa ne valja. Moja slika je bezvredna, beživotna. Zdravo, mazelo, šta ne valja? Ništa ne valja. Ne mogu da naslikam život. Ali, mazelo, ovo je veoma lepo. Nije dovoljno dobra. Nisam uspeo da udahnem život u ovaj štrumfni svet. Predivno. A i tvoja slika je vrlo štrumfna, mazalo. Naravno, mogao si da slikaš nešto štrumfnije. Mene, na primjer. Kefalo, zar nije mazalova slika lepa? Da, to je izvanredan pristup neorealističnom post-štrumfizmu. Stvarno? To je trebalo da bude samo štrumfni cvet? Da, pa, znaš šta kažu, jedna slika govori više od 1000 reči i... Na mojoj slici naprosto nema života! Ako ti se ne sviđa, mogu li ja da je uzmem? Već imam ram i znam tačno gde da je stavim. Ti se samo trudiš da mi štrumfneš raspoloženje. Ja sam promašaj! Završio sam s umetnošću, gotovo je! Potpuno sam beskoristan, odlazim i nikada se više neću vratiti. Nikada, nikad. Siroti mazalo. Demoni, si nešto rekla, štrumfeta. Umetnici se lako uvrede, znaš? Zato ja prvo kažem pre nego što razmislim. A sada mislim... Veliki štrumfe! Veliki štrumfe! Mazalo je otišao i kaže da se nikada neće vratiti. O, mazalo, ne brini, štrumfeta. To se i predešavalo. Vratit će se. Zašto? Zašto ne mogu bar jednom da naslikam sliku koja odiše životom? Zapraviše tražim. Pitam se šta je ono? Samo je jedan način da se znam. O, čudno. Nikada do sad nisam štrumfnuo ovo mesto. O, atelje! Pitam se šta se desilo s umetnikom. O, on je umeo da dočara život. Možda je to on! O, šteta što nije dovršio. La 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 la. Jedino to umem, da štrumfam budala ste crteže. Nikada neću štrumfnuti život u moje slike. Učini kako kažem i tvoje slike će dočarati život. Ko je to rekao? Ja, možeš me zvati maestro. Ali kako? Pre mnogo vremena zli čarobnjak me je prokleo i od tada sam ovde zarobljen. Ali zašto? Recimo da je imao loš ukus. Nisu mu se sviđala moja dela. O, tako velikog umetnika kao što si ti? Ja sam najveći umetnik svih vremena i ti ćeš biti ako uradiš kako kažem. O, moje slike će stvarno dočarati život. I više no što misliš. I sa velikog kamena s desne strane naći ćeš bočicu sa tečnošću. Šta da radim sa ovim? Pre no što ti odam tajnu, moraš mi učiniti uslugu. Uslugu? Da, vidiš, ta tečnost sadrži životne sokove koji će staroj slici udahnuti nov život, da tako kažem. Hoću da naneseš svež premaz na moj portret. Tako će se očuvati slično sa mojim pravim likom. Dogovoreno? Šta mogu da pokvarim? Zvuči mi sasvim štrumfno. Samo da nađem četkicu. Brzo, moj mali plavi prijatelju. A, evo je. Tako, kako je sad? Odlično, odlično. Sad samo treba da pomešaš par kapi životnih sokova sa svojim bojama i sve tvoje slike će dočarati život. I to je sve? To je sve što treba da znaš. Hvala ti, maestro. Sad moram da se štrumfnem u selo i isprobam svoje nove boje. Doviđenja, maestro. Nadam se da će ti kletva uskoro biti štrumfnuta. I pre no što misliš, moj mali učeniče. Čim naslikaš nekog ko će zauzeti moje mesto. Dočarat će život i te kako. Pitam se gde li je mazalo sad. La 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 la.
la la la. Zdravo, mazalo. La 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 la. Zamisli samo, najväčší umetník Kojejka štrumpoval. Šta prvo da naslikam? Oui, naravno. Zdravo, mazalo. Dobro nam došao. Zdravo, veliki štrumfe. Doviđenja, veliki štrumfe. Naravno, lepota je u oku posmatrača. Mazalo, vratio si se. Molim vas, treba mi mesta za slikanje. Baš brzo slika. Voila! Prelepo je, zar ne, Kefalo? Pa, to je sasvim sigurno, u nedostatku štrumfnije reči, prelepo! Veliki štrumfe, pogledajte svi šta je mazalo naslikao. Moji dragi štrumfovi, ostvario sam san svakog umetnika. A čemu ovolika buka? Slika koja stvarno zrači životom. Izgleda tako stvarno! Mrzim umetnost. Uglavnom. Znači tako, moj mali učenik već radi. Osjećam to. Čim naslika nečiji portret, ja ću biti slobodan. A onda će svet videti šta pravi umetnik može da uradi. Mazalo, hoćeš da naslikaš moju tortu? Moje nagrađene štrumberike su prava mrtva priroda. A da naslikaš moj krevet, to je najlepši prizor na svetu. E, pa, dugo sam razmišljao, mazalo. I voljen sam da ti poziram, da. Sve u svoje vreme, sve u svoje vreme. Ne smete da požrujete velikog umetnika. Ako mene pitate, ova halabuka je mazalo štrumfnula u glavu. Može biti da je Licko u pravu. Ipak, lepo je opet videti mazala. Znam da je tvoje vreme dragoceno, mazalo, ali ovo je najbolja torta koju sam ikad štrumfnu. Verovatno će brzo nestati. Eto, završena je! Toliko je štrumfna da mi dođe da je pojedem. Hvala ti, mazalo. E, nema na čemu. E, što se tiče mog portreta, mazalo, šta misliš, koji mi je profil štrumfni? Ide mi voda na usta dok je gledam. Biće mi dovoljna jedna mala, da mogu uvek da je nosim sa sobom. Kako ti se sviđa? Hvala ti, mazalo. Za uvek će čuvati. Zaista mislim da tračiš svoj talent, mazalo. Ne brini, Licko, uskoro ću naslikati tvoj portret. Baš uzbudljivo. Možda će me mala dremka štrumfnuti. Ja moram da stavim nove federe. Moj ponos i dika. Najbolje štrumberike koje sam štrumfnuo. Izvali, farmeru. Tomu, štrumfova! Kakva čarolija, ovo je genijalno, mazalo. Kako si to uradio? Maestro mi je odao tajnu. Maestro, ko je to? Veliki umetnik koga sam upoznao kad sam otišao u šumu. Duga priča, ali od njega sam dobio... Inspiraciju, farmeru. To se zove inspiracija. Da se razumeš u umetnost. A, ovo je odlična slika. Hvala ti, mazalo. Nema na čemu, farmeru. Znao bi da svi veliki umetnici štrumfaju zahvaljujući inspiraciji. Šta ćeš sada da štrumfuješ, mazalo? Nešto izazovnije. Velikom umetniku treba velika tema. Velika tema. Mora da mislim na mene. Vratit ću se da ti poziram čim se štrumfnem, mazalo. Hoću da izgledam savršeno. Nešto vredno, remek dela. Zdravo, mazalo. Još uvek slikaš punom parom. Da, veliki štrumfe, kao nikada do sada. Nastavi tako. Radom se postižu najbolji rezultati. E, to je to. Moja sljedeća slika će biti portret. Ali ne, to mora biti iznenađenje. Vidite, kao što sam rekao, tajna je u inspiraciji. Kad bude video ovo, veliki štrumf će biti oduševljen. Napokon, ovo sam čekao 200 godina. Brzo, učeniče, brzo! Prelepo. Sad se setih, treba mi cvet za kosu. Velike štrumfe! Pitam se, da li je torta ukusna koliko i lepa? Možda treba da uzmem jedan zalogajčić da se uverim. Veliki štrumfe!
velike štrumfe. Da radim. Gde sam to ja? Mora da imam košmar. Gde mi je krevet? Velike štrumfe! Pite moje štrumferike, a sada moje lepotice... Nestale su moje nagrađene štrumferike, velike štrumfe! E, nije dobro. Još uvek ne liči na velikog štrumfa. Kad bi sam ovde bio, da mi pozira. Ali onda nema iznenađenja. Da, to je već štrumf nije. Veliki štrumfe! Moje štrumferike su nestale! I moj krevet, velike štrumfe. I moja torta, mazalo ju je naslikao i nestala je. I moj cvet isto. Smirite se, moji mali štrumfovi. Mazalo je sve to naslikao. Da. A ovo je sve nešto je ostalo od mog divnog kreveta. Čudno, veoma čudno. Mazalo je rekao da je u šumi štrumfnuo nekog maestra koji mu je otkrio tajnu. Maestro, jesi li rekao maestro? Istina je, veliki štrumfe, Mazalo mi je rekao da je od maestra dobio inspiraciju. Gde je Mazalo sada? Radi na nove slici, veliki štrumfe. Moramo da ga zaustavimo. To treba da bude iznenađenje, tako da... Čekajte mene! E, sad završni potez. Mazalo, prestani da slikaš! Stani! Ako ti tako kažeš, veliki štrumfe, a zašto? Šta se štrumfuje? Ne smeš više da slikaš tim bojama. Veoma su opasne. Ali, veliki štrumfe, otkad ih koristim, moje slike štrumfuju životom. Vidi ovu, na primer. To je trebalo da bude iznenađenje, ali... Veliki štrumfe? Gde si, veliki štrumfe? Ovamo. Ovde sam. O, ne! Ne brini, veliki štrumfe. Maestro će nam pokazati kako da te izbavimo odatle. Nadam se. O, ne! Maestro je nestao. Naprotiv. Ne pada mi na pamet da odem bez svojih boja. Sada ništa ne može zaustaviti maestra. Ali maestro, šta će biti s našim velikim štrumfom? A, šteta, zar ne? Bojim se da će za par časova vaš prijatelj zauvek ostati na slici. Zbogom! Moramo da ga zaustavimo, veliki štrumfe. Šta da radimo? Preostaje nam samo jedno. Maestro! Šta je sad? Učinili biste nam čast ako biste nam štrumfnuli šta je istinska veličina, maestro. Dobro, ako insistirate. Hajdemo! Mislio sam da me nikad neće pitati. Zapamtite, morate da obigravate oko maestra. Kuckalo, štrumfni me u moju laboratoriju brzo. Da li biste želeli da vidite moj atelje, maestro? Ako vam nešto treba, samo tražite! Nadam se da ćete ostati na večeri, maestro. Štrumfnuću veliku gozbu u vašu čast. Možda ovde ipak postoji nešto vredno slikanja. Moram odštrumfnuti šta maestro stavlja u svoje boje. Kuckalo, uradi šta ti kažem. Ali veliki štrumfe, šta ja da radim? Tvoj posao je jednako važan, Gefalo. Moraš da zamajavaš maestra dok ga Mazalo ne štrumfne natrag u sliku. Da, veliki štrumfe, sve ću učiniti da nam se vratiš. Sada ćete videti pravog majstora na delu. Želim sam da učim od vas, maestro. Baš zanimljiva maestra. Još nisam počeo. Da, ali šta se dešava kada pomešate crvenu sa žutom, pa štrumfnete to sa zelenom i ljubičastom? Da li biste dobili istu boju kao kada biste štrumfnuli zelenu sa crvenom i žutu sa ljubičastom? Rekao si crvenu i plavu, i zelenu i štrumfičastu, mislim, ljubičastu. Ne, rekao sam, žutu i crvenu i onda... Odlično, odlično, a za test? Evo slike, veliki štrumfe. Za sad je dobro! Mislim da ima previše hidroštrumfnog rastvora. Kuckalo, pokušaj opet i požuri. Bolje da štrumfnem Luftikinu sliku za sledeći test. Evo, moj mali učeniče, ovo je umetnost. Primetit ćeš da sam... Gde je moj učenik? Pa, mi smo svi, mi mnogo svi štrumfujemo iz tog primera, zar ne, drugari? Tako je! Jeli je vi od mene pravite budalu? Hoćete li da naslikam celo selo? Ne. Onda mi recite, gde je moj učenik?
tamo. O, miruj srce moje, ko je to ljubko stvorenje? Ja? Kakva bokinja. O, Bože. Vrati se, stani, ti ćeš biti moja večna inspiracija. Otići ćemo zajedno odavde, negde gde se prava lepota ceni. O, ne, hvala. Ja sam ovde veoma srećna. Čekaj. Zbog ovog ćeš se predomisliti. Moje slike će te očarati. Niko ne može da odoli maestrovoj umetnosti. On hoće da me odvede, veliki štrumfe. Ovo menja sve. Nemamo vremena da štrumfnemo formulu. Uzmite čarobne boje od maestra. Zamenite ih nekako. Veliki štrumfe, jesi li još tu? Srećno. Ali kako da štrumfnemo čarobne boje od maestra? Štrumfeta, gde si, anđelčiću moj? A znam kako ćemo. Moje cveće. Imam nešto da ti pokažem. A, tu si. Vidi, vidi kako si me inspirisala. Vrlo lepo, ali sigurna sam da mazalo ume da štrumfne bolju. A, taj početnik. Ali pogledaj ovo, vidi kako je prefinjeno ovo cveće. I dalje mislim da su mazalove slike štrumfnije. Deluje, doneću moje boje. Ali ja sam 1000 puta bolji od te budale. Postoji samo jedan način da to dokažeš. Danas se održava godišnji štrumfovski festival umetnosti. Takmičenje, kažeš. A šta je nagrada? Obećavam da ću biti večna inspiracija onom ko štrumfne najbolju sliku. Ali ko će izabrati pobednika? Mi ćemo! Dobro, dobro, hajde da počnemo. Ako izgubim, naslikaću štrumfetu i bit će moja. Šta ćemo da slikamo za takmičenje? Ono? Leptira? To je prelako. Čekaj, čekaj. Vraćaj se. Stoj, glupi inseptu. Stani, glupi inseptu. Proklet bio. Nadam se da ćete žaba pojesti kad se takmičenje završi. O, molim te, nisam tako mislio. Moram da se odmori malo. Evo prilike! Štrumfnimo sada odavde. Gde li su? Uplašila si me. Molim? Brzo, maestro ne sme da nas vidi ovde. Mora da sam zadremao. Maestrove boje, evo prilike. Moje boje. Zaboravio sam boje. Aha, evo ih. Ašu. Izvoli, maestrove boje. Odlično, izvoli, mazalo. Imamo pobednika. To je maestro. Bravo! A sada hoću moju malu lepoticu. Čekaj! Još ti nismo štrumpnuli nagradu. Nagradu? Naravno. Ovu da, maestro. Ali... I nikada do sad štrumfečanstvo nije videlo takvo izvanredno, zaista izvanredno štrumfovsko umeće. Da i ne pominje maestrov jedinstveni ekspresionistički postupak. O, nadam se da će Kefala uspeti da štrumfne dugačak govor. Ne brini, znajući Kefala, imaću dovoljno vremena da naslikam maestrov portret. A onda... ovde nešto ne štrumfa. Nikako da pogodim maestrov lik. Jesi li sigurna da su ovo maestrove boje? Da, mazalo, tala sam ih Kefalu i on... O, ne! Kefalo! Mora da postoji način, mazalo! Kad bi samo veliki štrumf mogao da mi kaže šta da radim. I kako veliki štrumf zna da kaže, uvek daj sve od sebe, jer radom se postižu najbolji rezultati. Možda će ovo da upali. To me je podsjetilo na štrumfnu stvar koja mi se desila dok sam dolazio ovamo. Volao bih da ovo klepetalo završi sa pričom. Ovo mora da bude najštrumfnija slika koju sam ikad naslikao. Možeš ti to, mazalo? Pa, tada je izgledalo štrumfno, ali onda... Završi taj govor jednom, nemam čitav dan.
I tako bez daljeg odlaganja. Nagradu će uručiti Gorka. Ne treba mi glupava nagrada. Gde je moja strumpeta? Pa, tu je. Šta je ovo? Pokušavate da me prevarite? Ja ću uzeti to. Ovo su tvoje. Dakle, slikaj! A sada dođi, kraljice mojih snova. Moramo da idemo. Odlično, Mazalo, odlično! Veliki štrumfe! Veliki štrumfe, šta se desilo? Mazalo je upravo štrumfnuo remek-delo. Sve je opet kako treba. Da, Mazalo, talenat je jači od trikova. Spreman sam za poziranje, Mazalo. Izvini, Licko, morat ćeš da se čekaš. Treba da održimo jedno obećanje. Eto, gotova je. Sad možeš da se pomeriš, štrumfeta. Nadam se da je zadovoljan svojom večnom inspiracijom. Mislim da jeste. Hvala! Hvala! Hvala!